Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Imamo čast da večeras ugostimo profesora Aleka Kavčića u našoj emisiji. Gospodine Kavčiću, dobroveče i dobrodošli u serijal Agape. Hvala. Dobroveče. Profesore, navikli smo da vas vidimo u medijima uglavnom po dva pitanja. Pitanja besplatnih udžbenika ili čuvenog sudskog procesa koji ste dobili protiv Marvela. Međutim, ajde da nešto saznamo o vama, profesore. Prosto, kako ste sazrevali, gde ste rođeni, kakve ste uzore vi imali kao dete, jeste imali neke ideale, sopstvene snove, da li je možda Robin Hood bio neka od ličnosti koje ste se divili? Ne. Mislim, Robin Hood kao ličnost, dobro, odgledao sam film kao što su to gledali svi drugi đaci, jednom su nas vodili čak i sa školom u bioskop da gledamo onaj crtani film, Disneyev je baš tada izašao, ne znam, možda sam bio u trećem ili četvrtom razredu osnovne škole, pa smo sa školom, tad su škole vodile u bioskop, ne znam da li to rade danas, ali to je kontakt s Robin Hoodom. Odrastanje je, rekao bih, zaista sasvim obično u kontekstu vremena u kom sam se rodio, 68. sam rođen, rođen kod baki i deke u stanu na Voždovcu, pa smo se onda preselili na Novi Beograd, pa u osnovnu školu sam išao na Novom Beogradu. U jednom trenutku je moj otac imao službu u Indiji, pa sam 4 godine proveo u Indiji, vratio se u Srbiju 84. Bio sam tada primljen u matematičku gimnaziju. Studije, ne verujem da je to odudaralo od nekih druge dece koje su odrastale u Srbiji. Niti sam sebe nekako video drugačije. Išao sam u jednu školu, ovde matematičku gimnaziju, koja je izuzetna. Takva je škola da se tu nije uopšte gledalo ko je kakvog porekla, socijalnog staleža. Jednostavno je najbitnije bilo i među nama, đacima, koliko ima u glavi, ali bez nekog rivalstva. Pazite, to je vrlo jasno bilo ko je tamo pametan, ko nešto zna. I nije svako znao sve. Bilo je đaka koji su fenomenalno znali fiziku, neki programiranje, neki matematiku. I to jednostavno se vidi. To nema tu da se sad borite s nekim koji je bolji. Možda želite da stignete, daje vam motivaciju, ali bilo je izuzetnih, odmah da kažem ja u tom odelenju. To je bilo verovatno najbolje odelenje u Jugoslaviji, tog godišta. Ali ja nisam bio najbolji u tom odelenju i tačno znam ko su bili ti najbolji. Tu nije bilo diskusije da su bili najbolji. Ali biti sa takvim drugarima i drugaricama u takvom odelenju, to čovjek tek posle ukapira odlaskom na neke velike škole sa zvučnim imenima, da i te bistre ljude, profesore i studente, doktorante na školama kao što je Harvard, Carnegie Mellon, da oni u stvari podsjećaju na ove naše, moje prijatelje i drugove iz srednje škole, i da tu nema puno razlike, to je takav svoj ljudi, ali neki od njih iz te gimnazije, nije ih zanimalo dalje nauka, karijera, neke jeste, neki su vrlo uspešni, mislim, iz tog odelenja, ja mislim da je 15 doktora nauka, a
Bora Nikolić je profesor na Berkliju elektronike. Verovatno je Berkli najbolji univerzitet na svetu za elektroniku. Pa je tu i Dimitrije Zakić, profesor na građevini u Beogradu. Tu je Dragan Bojić, profesor elektrotehnike u Beogradu. Tako da ima. Vrlo iz tog odelenja upravo. Baš su... A sad, pitanje je bilo odrastanje, šta mogu da otkrijem? Pa ne znam, nije, ne mogu da kažem da je odskakalo puno od običnog... Hajde jednu stvar da kažem. To odrastanje, vaspitavanje, kakva je bila škola. Jednom sam dobio baš dobre batine od majke. I sad ću da vam kažem, i nije za uspeh u školi. Nego se desilo 1980. godine, ne, 79. pardon, je bila, ja mislim, maj mesec, završila se školska, jun mesec, završila se školska godina, i, ali je škola organizovala i nakon završetka školske godine, organizovala je odlazak na pionira, na doček Tita, ne znam sad ko je bio osmi kongres valjda komunističke partije, nas decu izvukli na žega, vrućina, mi čekamo, Tito kasni, dva sata na vrućini. I deca ko deca, nas četvorica, rekao smo, da gužve ovde, milion đaka, ko će da primeti ako mi zbrišemo? I sad, što smo mi znali da zbrišemo, da smo zbrisali škole? Nismo zbrisali škole, škola se završila. A nikom nije padalo na pamet da će to biti politički problem, znate, bežite sa dočeka Tita, ali eto, nama se pripila Coca-Cola, žega, i kidnu smo sa tog tamo kod Sava centra. Ja sam od 9. gimnazije, od hale sportova, smo i peške išli do Sava centra da dočekamo, ti čekaš na ovoj vrućini. Naravno, naš četvorica, nekih koji smo i onako pravili bela i do tada, rešimo da odemo u prvu prodavnicu, frižider, Coca-Cola, hladna i kući. Pita majka, kako je bilo? Bilo super. Ili ima nešto, šta, kako je? Ma, sve kao i ranije, ko svi dođe. Aha, kad je sutradan zvala učiteljica. Ja mislio, sve gotovo, zaključeno, ocemo, ne mogu mi ništa, ne mogu mi više ništa. Kad se vratila majka, jao meni, jao. I nije problem, nikakav problem s uspehom, sa ocenama, ne, nego eto. Kako si smeo? Znači, ipak ste pripadali onom nestašnom delu društva, ili da? Uvek onom nestašnom delu društva. To je biti nestašan je samo odlika mašte. Čovek mora da ima maštu da bi bio originalan, i nestašni imaju maštu. Posle se ta nestašnost se pretvorila u inventivnost i u kreativnost i volju da se izađe iz kalupa, ali boga mi to, taj period od prvog do četvrtog je bilo izlaženje iz kalupa na neka sasvim drugi način. Možda da budemo još precizniji, taj nestašluk da definišemo kao neko buntovništvo ili neka iskonska želja za nekom pravdom ili za boljitkom, eto, možda tako da kažemo. Tu želja za pravdom postoji, to je ona iskonska. Mislim, čovek je moralno biće, ali je čovek moralno biće ne zato što mu se moral natura odozgo, nego mi stvaramo moral iz iskonskih potreba, jer tako osjećamo da treba. Dakle, želja za pravdom postoji, želja za istinom postoji. Ja sam svojim ćerkama davao imena, to jest ne samo ja, moja žena i ja, smo davali imena Grčka zbog moje fascinacije antičkom Grčkom i tim periodom od 100 godina kada su se desili kvantni pomaci. Periklovo doba. Antička Grčka, znači Sokrat, Platon, Aristoteo, zaključno sa Aleksandrom Velikim, to je neverovatan jedan pomak u razvoju ljudskog uma, misli i shvatanja društva, ne samo društva, nego i nauke. I to ja mislim da se zaista nije ponovilo od tada.
možda još jedan trenutak se ponovio pre jedno 250 godina, ali to je zaista bila revolucija, kvantni iskorak. I šta moje ćerke su nazvane po boginji mudrosti, po boginji istine i po zaštitniku naroda. Tako da ja tu u tome Aleksandar. Vidim simbol. Pa dobro, ženski oblik Aleksandra. Tako da imam tu fascinaciju istinom, pravdom, čak je i, vidite, koren pravde ili istine i matematike, sve je to nastalo baš tada, u tom periodu. Grci su, stari Grci, antički su shvatili da se istina mora dokazati, ali to je ta matematička istina, to se zove teorema. Znači, krenete od pretpostavki i dokažete da na osnovu tih pretpostavki se može izvesti ta jedna istina. I to je onda teorema, ako se dokaže. A dokaz je antički bio pred porotom. Dakle, matematičar je dokazivao svoju istinu pred porotom sebi sličnima, 12 sličnih. I onda nastaje taj pomak kod Grka. Da je istina jedna jedina i da je dokaziva. Ne samo matematička istina, nego i ona pravna istina. I onda nastaje to dokazivanje pred porotom. Dakle, čovek svoju istinu, ako je optužen, on je brani pred porotom sebi sličnim. I dobro, to je sad uzelo, to je sad divergirali su pravo i matematika. Pravo je otišlo u Rim, rimsko carstvo kao naslednik, to kulturološki naslednik Grčke, je sad pravo uzeo pod svoje. Ima rimsko pravo, ali u Rimu se dolazi to da je aristokratije, koje nije bilo toliko u Grčkoj. Ali rimska aristokratija, ona je svemoćna, ali nije baš toliko radna, vole da se zabavljaju, ali kreću da unajmljuju druge ljude koji će za aristokratu govoriti istinu. I tu kreće advokatura kao profesija. Dakle, Rim je uveo advokaturu kao profesiju, stara Grčka ne. U staroj Grčkoj je sam čovek svoju istinu morao dokazivati. I dobro, ajte, raspravio sam se, ali ta fascinacija istinom i pravdom imam je i kao i svaki matematičar, inženjer, znate, mi imamo zakone prirode koji su neupitni. Oni su takvi kakvi su. Mi nismo svojim obrazovanjem dovedeni u tu situaciju da treba da vrdamo te zakone. Ne, oni su tu kakvi su, a mi nalazimo rešenja koje će se udenuti u te zakone. Znači, a ne razmišljamo kao političari koji gledaju da ako nešto ne valja, ma menjaj zakon, sad ćemo promeniti zakon, pogotovo u ovoj zemlji Srbiji svaki čas se menjaju zakoni, jer ne znaju inventivno drugačije da nešto naprave i pored postojećih zakona. A mnogo toga se može uraditi i u postojećim zakonima, ako čovjek zaista inventivno krene kroz taj zakonski labirint. Divno, divno da ste već tako, da kažemo, mladi imali najuzvišenije uzore, što evidentno i tekako se manifestuje kroz vaš sadašnji rad, kako stručni, tako i vaše fondacije. Ali nam kažite onda kako ste počeli da otvarate vrata svetskih i evropskih fakulteta i naučnih institucija? Bilo je relativno spontano, u smislu da na fakultet sam otišao na elektrotehnički, upisao sam se, položio sam taj prijemni, tada je to bilo jako teško upisati se na elektrotehniku. Elektrotehnika i medicina su bili jako, jako teški u fakulteti, imaju se teške prijemne ispite, ali sam se upisao i na toj prvoj godini mi je jedini cilj bio da ja očistim godinu u junu. Dakle, kad dođe jun, da ja znam da do oktobra imam slobodno, da nemam nikakve brige, i prvu godinu sam očistio u junu, sa, ne znam, nekim prosekom 8,5, ništa posebno, ali i onda sam gledao svoje drugare oko sebe, kolege, bili su začuđeni što sam očistio, praktično ne znam nikoga da je očistio godinu u junu, a
Ja sam rekao, što vi ne čistite godinu u junu, da idemo, da nam leto bude slobodno, da možemo da se družimo, pikamo basket ili nešto. Ali oni su rekli, pa prvo teško je, drugo prosek im treba, zašto? I onda ja ukapiram, pa dobro, možda ja grešim, možda treba ja da se posvetim više tom studiranju i boljim ocenama, i tako je krenulo. I shvatio sam da mi ide, i ocene su, ja mislim da od tog momenta nadalje više nisam dobio ispod devetke ništa, ali tako sam se posvetio, i kad čovjek vide da mu nešto ide, onda ulaže i više napora, dok nije došla ta četvrta godina, tada je elektrotehnika bila 5 godina, nakon četvrte godine, sećam se da sam dao uslov za petu, i dobio praksu da idem u Nemačku, i u Nemačkoj sam imao praksu na jednom univerzitetu, i to je trajalo čak dugačka praksa do novembra, mislim, nešto jako, jako dugačka, i u tom trenutku kad je trebalo da se vratim, imao sam povratnu kartu iz Nemačke za Srbiju, avionsku, ali tada je Nemačka već uvela te svoje, samo Nemačka sankcije, nisu još bile one svetske sankcije, ali Nemačka je zabranila već tada letove iz Beograda na teritoriju Nemačke, i meni je ta povratna karta propala. I kao svaki student, sve sam pare potrošio, sve nisam mislio da će, mi padalo na pamet šta će se desiti 90-ih, to je bila 91. godina, ostadoh bez novca, i taj profesor kod koga sam radio praksu, mislim, sažali se, ja mislim, da dao mi je neku stipendiju, i rekao, pa ajde završi ovde studije, i tako nekako ostadoh u Nemačkoj da završim studije. Pošto je trebalo samo da uradim petu godinu, a i u Nemačkoj se studiralo 5 godina elektrotehnika, bilo bi logično da samo još jednu godinu studiram, ali to nije moglo tako, po nemačkom zakonu, ako želite tamo da dobijete diplomu, bar poslednje 2 godine morate da radite. Tako da sam ja u toj, tamo u Nemačkoj, u Bohumu, zadnje 2 godine uradio. Ali da ne bi ponavljao ispite, ja sam uzimao neke kurseve sa postdiplomskih studija, znači da to malo, da proširim, mislim, da ne ponavljam nešto što sam već radio u Beogradu. I eto, završio studije, nakon toga, tu je već taj profesor Nemac prepoznao da ima izuzetno talentovanog studenta, i onda mi je on preporučio čoveka kod koga da se prijavim u Americi, i kod tog profesora u Americi sam na kraju i otišao, ali nisam se prijavljivao samo kod njega, nego na nekoliko univerziteta, ali ipak na kraju sam otišao kod tog preporučenog. I tako sam ušao u te vode visoke nauke na ekstra univerzitetima. Šta je bila vaša oblast tamo? I na čemu ste doktorirali? Oblast mi je dodeljena. Nisam ja, pazite, nisam uopšte znao na čemu bih doktorirao. Želeo sam da doktoriram, ali bilo je tu par oblasti koje su me zanimale i kojima bih pristupio sa jednakim žarom i jednakom voljom. Ali mi je taj profesor predočio jedan problem za koji je on znao da je ozbiljan, težak, to je čitanje sa magnetskih memorija. Čitači sa magnetskih memorija su postojali tada, to je bila 93. godina sad već, postojali su čitači, ali je bilo svima jasno da ti postojeći čitači memorija nisu optimalni, nisu ono, ne zna, i nije se znalo kako izgleda optimalni čitač. Jednom ste to lepo ilustrativno objasnili, da to je kao kada biste pisali mastilom po salveti i sve gušće i gušće pisate, u jednom trenutku sve se to stopi i vi nemate praktično informaciju. Te nule jedinice se pretvore u jednu liniju ili mrlju ili kako već to nazvati. Tako je. Znači, što gušće pišete na salveti, svako zna kad mastilom piše flomasterom na salveti, ono se razlije. To se dešava i sa magnetima, oni su uvezani,
znate, jedan magnet kad postavite pored drugog, on će ovaj drugi da okrene. E to se dešava i na magnetskoj memoriji. Znači, ti magnetići sitni, oni jedan drugo okreću i to deluje kao razlivanje. E sad, što sitnije pišete, to su ta razlivanja prelaze u susedne cifre. I postoji neka granica do koje možete sitno pisati da više ne možete pročitati. Ali ta granica nije bila poznata. I to, dobro, ta granica je fluidna, možete kazati, ako sitno pišem sa ovom gustinom, verovatnoća greške u čitanju je tolika. Ako krenem gušće da čitam, verovatnoća greške je viša. Dakle, sve to mora da se uradi tako da zadate određenu verovatnoću greške čitanja, pa da po toj verovatnoći greške napravite aparat za čitanje, i da do te mere forsirate gustinu da može da se izvuče ta verovatnoća, ta niska verovatnoća greške, koja u čitanju mora da bude 10 na minus 5, što je 0,00001. To je ta verovatnoća čitanja, greške čitanja originalnog zapisa, pa onda to kad se provuče kod neke zaštitne kodove, onda ta verovatnoća greške ide i na 10 na minus 15 i to je... Ali dobro, udavih. Dobro, to je bila nerešiva enigma za čitav naučni svet. I kako je došlo do toga da, eto, osim Da Vinčijevog koda, postoji i Kavčićev kod? Pa ne postoji Kavčićev kod, postoji Kavčićev detektor, ali kod ne postoji. Detektor postoji, to je taj, i, mislim, krenuli smo da radimo na tome i vremenom smo pronašli metodu kojom se rešava čitanje. Kako je? Možete to nekako jednostavno da vam objasnite? U čemu je bila tajna? Šta ste vi to zapravo izumeli? Pa, znate kako? Zamislite da na salveti pišete slovo A pored slova B. A onda zamislite da umesto... dakle, ovako ide slovo A, pa slovo B. Latinicom gledamo, pošto ono slovo B ima, jel tako, onaj trbuš. Da. E sad, zamislite da umesto slova A i slova B imate slovo A i broj 3. Dakle, broj 3 takođe, sad ne znam, broj 3 takođe... Fali deo trbušića. Fali ona uspravna linija da. Kod broja 3. E sad, samo ta jedna linija tu, samo ta jedna linija će učiniti da se razlivanje bude drugačije. Iako slično izgledaju A, B i A, 3, razlivanje će biti drugačije. Uh-huh. I sad razmislite da vam neko napiše dva slova, a onda skloni slova i samo ostavi razliveni deo. Po samom razlivenom delu ćete moći ustanoviti koje su slova tu napisane. I kad se slova sklone. Znači, slova prekrijete i gledate samo razlivanje. Po obliku otisku, razlivanja, da. Po otisku razlivanja, možete zaključiti da li je tu A, B ili A, 3. E sad, to je bila ideja. Dakle, ne čitati samo slova, nego čitati i razlivanje i sam oblik razliva uključiti u to koje Panče, slovo. Da. E sad, ako A i B stavite dovoljno blizu, ona crta od A i crta od B će se stopiti. Pa će A i trojka izgledati kao A i B. Vrlo su blizu. Ali će, i nećete moći da provalite da li je A, da li je napisano A, B, A, 3. Ali razlivanje između ta dva je drugačije kada je A, B u pitanju, za razliku od onog A, 3. Mm-hmm. I samo na osnovu tog razlivanja možete da vidite. Znači, možete gušće da ih napišete, da se stope slova, ali razlivanje će biti to koje će vam pomoći da pročitate. E sad, to sve treba uklopiti u matematičke iskaze, sve to mora da radi desetak ili par gigabita u sekundi. Dakle, to samo je sad pitanje kako to provući kroz matematiku. Dobro, vi ste to provukli teorijski kroz matematiku. Da. I onda smo dokazali da ne postoji bolja metoda. Da. Dakle, prvo smo našli metodu, a onda i matematički dokaz da bolje ne može i to je to bilo. I to je to.
Dobro, ali vi praktično posle toga bili ste zadovoljni, niste krenuli dalje da se razvija to u praktičnom smislu, ali neko drugi se setio da može da koristi vaš patent van vašeg znanja. Ja sam lično bio sasvim zadovoljan da sam to rešio. Rešenjem su bili zadovoljni profesori, napisali mi preporuke. Na osnovu tog doktorata sam dobio profesuru u Americi, na Harvardu. I to mi je bilo sasvim dovoljno. Jesmo patentirali još na Carnegie Mellonu. Carnegie Mellon je čak poslao pisma različitim kompanijama da evo imamo jedan izum, bili ste ga prihvatili, da ga ubacite u svoje čipove. Sve su kompanije ćutale. Nijedna nije odgovorila ništa. Možda dve su odgovorile da nisu zainteresovane, a ovih ostalih 10 su rekle ne, nismo zainteresovani. I na tome je ostalo. Znate, ja sam tada znao da smo to rešili, znao sam da je rešenje optimalno, to matematika kaže, tu nema laži, ali kad neće da uzmu, neće, okej, idemo, otišao sam na Harvard da budem profesor i to mi je bilo super kao karijerni put. Dobio sam šansu da se dalje bavim. Ali kako ste saznali da to ipak neko primenjuje? E, onda pa, znate, Carnegie Mellon je jedna od najboljih tehničkih škola na svetu, ali i pored nje imao sam prijatelje na drugim tehničkim školama, svoje prijatelje iz Srbije sa univerziteta, koji su takođe studirali elektrotehniku. Svaki inženjer ima prijatelje među ostalim inženjerima i neki su radili po firmama. Neki su radili po firmama koje se bave magnetskim memorijama i rekli su, slušaj, Aleko, ovi koriste tvoj izum. I to su, tako su krenule glasine. Te glasine su krenule otprilike 2003. godine. Ja sam doktorirao 98. 2003. čujem da se to primenjuje. Nešto se desilo u industriji magnetskih memorija, znači magneti koji su do tada bili u ravni diska, sada, znači magneti su ovako stajali u ravni diska, pomerena je ta osa magnetna da izađe ovako. Znači, u samom disku, disk ima debljinu, svoju, vrlo malu, ali sad ja pokazujem, on ima debljinu, ali magneti su krenuli ovako da se postavljaju. I to je dovelo do još većeg tog razlivanja. I u trenutku kada je, znači, još veće gustine, ali i većih razlivanja. I u tom trenutku je postalo zaista neophodno preći na metodu koja će rešiti problem čitanja pri razlivanju. I eto, krenuli su da koriste u industriji. Prijatelji su mi tako javili, eto, koristi se. Ali nijedan od njih nije to hteo pismeno da izjavi, nego samo onako šu, telefonom, šaptanjem, bez pismene izjave. I ja sam naravno to sve rekao Carnegie Mellon univerzitetu, da imam te... da su mi prijatelji rekli, Carnegie Mellon je rekao, onda, ali dobro, jel imaš ti neke dokaze? A rekao, nemam, ali ljudi kažu. Tako da, Carnegie Mellon je onda rekao, pa dobro, dok nemamo neke konkretne dokaze, ne možemo ništa. I kako to dokazati uopšte? Jako teško, jako teško. Ne možete otvoriti čip, ne možete preseći čip, to je... Čip je jedan amalgam materijala, to je u silicijum, to je kao da sečete staklo pa da mislite, dobro, šta je u tom staklu, nećete ništa videti presecanjem čipa, to. Desilo se da sam čitao literaturu i pročitao jedan patent Marvela. U patentu je, Marvel je napravio svoj patent. I čitajući taj Marvelov patent, shvatio sam da ukoliko Marvel želi da taj njihov patent radi, oni neminovno moraju koristiti ovaj izum. I to sam onda predočio Carnegie Mellonu i to je bio okidač da potegnu. Čekajte, ali sad je tu posebna priča. Kako je to izgledalo? Prvo,
nije bilo uopšte jeftino pokrenuti takvu jednu tužbu. Nije. Koliko sam čuo, oko pola miliona dolara ili evra je bilo potrebno. Dolara. Amerika je to. Pa da, dobro. A to se šalim, zato što, evo, u jednom ovom, pa dobro, sad ja skrećem s teme, vratit ću vas na temu. U jednom ovom tabloidu je pisalo čak da sam kupio profesuru. I pisalo je da sam kupio profesuru za 10 miliona evra. E sad, u Americi. U Americi. I sad to sve zvuči ono kao neverovatna cifra, ali recimo taj ko je sastavljao to u tom tabloidu, ne znam kako mu nije palo na pamet kad već laže da slaže verodostojno, da stavi cifru u dolarima, a ne u evrima. I upeco se, mislim, ali hajde. Da, naravno, dolari. Da, reč je o dolarima. I još nešto da kažemo. Mislim da je kuriozitet čitave priče da vas je branio advokatski tim oca Billa Gatesa. Advokatska kancelarija oca Billa Gatesa. Otac Billa Gatesa je tada već bio u penziji, nije se... uzgred tog čoveka sam i upoznao. Ne Billa Gatesa mlađeg, nego starijeg. Ali... ta kancelarija je bila angažovana, ali advokat, sam advokat nije bio Gates, nego jedan mlađi čovek, doduše ne baš tako mlad, vrlo iskusan. Tada je bio tih godina kojih sam ja sada. I on je insistirao da mi prvo napravimo studiju, da li vredi uopšte ulaziti u parnicu, jer čak i da je inženjer u pravu, studija se pravi tako da se pogleda ima li svrhe potrošiti 20 miliona dolara na parnicu. Da vam se toliko vrati. A da se vrati 10. Da. I onda se tu moralo da bude ta ekonomska odluka. I da bi se napravila ta studija, prvo su morali advokati da unajme neke eksperte i da vide kolika je potencijalna dobit parnice, da ne bude bilo džabo ste krećili. Procenjeno koliko je Marvel profitirao od toga i kako se došlo do tog tužbenog zahteva, koliko je meni poznato da bude čak 1.200.000.000 dolara? Presuda porote je bila 1.200.000.000 dolara. 200 miliona. Dakle, nisu te inicijalne procene advokatske kancelarije nisu uopšte bile tog nivoa 1.200.000.000 dolara. Bile su znatno niže, ali tek kad je parnica počela i kad su dokazi krenuli da pristižu i kad je postalo jasno koliko je Marvel profitirao, koliko je to njih izbacilo od jedne male firme sa desetak ljudi u giganta koji je preuzeo tržište čipova. 60% u svetu. 60% čipova u svetu za magnetske memorije drži Marvel. Ti čipovi su svuda. Pazite, ova emisija će da ode na neki YouTube kanal, ali ona ne stoji negde u nekom oblaku. Ona stoji na disku negde na YouTube-u. I sve se čuva na tim diskovima, to su hangari puni diskova gde stoje videozapisi vaši, naši, svih nas, i to je čitava jedna industrija. Danas procenjujemo da ima oko 10 milijardi diskova širom sveta, dakle i u svakom od tih diskova je jedna ova metoda za čitanje koja 10 milijardi puta u sekundi pročita nešto sa diska. Ali pitali ste kako Marvel kako je koliko je zaradio, ali mislim to se pokazalo u samom procesu kad su pristizali dokazi, bivalo je jasno da će ta cifra rasti. Ja u toku samog procesa nisam imao uvid uopšte u to. Zaista, iako su advokati radili, ja sam bio izuzet. Kao izumitelj, protivnička strana je tražila da ja ništa ne vidim od Marvelovih dokumenata, tako da ja zaista ništa nisam znao,
do samog suđenja u sudnici. Naravno, suđenje je javno, tako da ne samo što sam ja bio u publici, mogu je svako da prisustvuje, ono što kažu s ulice, da uđe i da prisustvuje suđenju. Tako da sam ja sve saznao zaista na samom suđenju, a uopšte nisam ti tri godine pripremen za suđenje, ništa mi advokati nisu govorili. Knjiga Agape Antologija 6 sadrži 12 razgovora o najznačajnijim rediteljima u istoriji filma. Bergman, Fellini, Tarkovski, Chaplin, Buñuel, Riefenstahl, Petrović, Zvjagincev. Tu su i intervjui s najvećim rediteljima današnjice, Mihalkovim i Sokurovim, kao i prava poslastica za čitaoce, razgovor Vladete Jerotića i Emira Kusturice na temu stvaralaštva. Agape 6, Antologija filmske umetnosti. www.agape.rs. Knjiga Ja Nikola Tesla, autora Aleksandre Ninković-Tašić i Milorada Durutovića, sadrži autobiografske zapise, brojne anegdote, naučnikovu prepisku, kao i prvi put na srpskom jeziku objavljenu Teslinu knjigu o srpstvu i Jovanu Jovanoviću Zmaju. Teslini roditelji, školski drugovi, prijatelji u Americi pišu o našem geniju. Dug vraćamo, a istina nas vodi do drugačijeg portreta Nikole Tesle. Ja Nikola Tesla. www.agape.rs. Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2, dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladete Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs. Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs. Kažite nam kako je bilo suđenje i poznato je da je strana koja je branila interese Marvela, dakle taj advokatski tim, možda i najbolji na svetu, da je nedavno pobedio u toj čuvenoj parnici, ne znam, Samsunga i Apple-a, je li tako? I kako je to izgledalo? Mi to znamo samo iz filmova kako izgledaju američki sudovi. Da, protivnička kancelarija je bila kancelarija Quinn Emanuel, koja je izuzetna za patentsko pravo. Quinn Emanuel je branio Samsung u parnici protiv Apple-a. U javnosti se misli da je Apple dobio tu tužbu, ali Apple je inicijalno dobio kod porote cifru od 1,050 milijuna dolara, ali su ovi advokati Quinn Emanuel, koji su radili za Samsung, u drugostepenim, znači u procesu žalbe na apelacionom sudu, sve su to sa tih 1,050 milijuna smanjili na 100 miliona. Zvuči, i 100 miliona zvuči puno, 100 miliona za Apple nije ništa. 100 miliona koje Samsung morao da plati Apple-u, Apple je morao da prosledi svojim advokatima. Tako da, praktično je ta kancelarija Quinn Emanuel odbranila Samsung. I ta kancelarija Quinn Emanuel je radila i za Marvel. Dakle, jako, jako dobri advokati, sposobni. I to ne, pazite, to su timovi advokata. Naš tim je imao 15, a Marvelom 20 advokata. I to se radi u tri smene. Pazi, trećina,
jedni rade noću, jedni danju. A ima ih onih koji rade između da budu spona. Tako da preklapanjem, ovi što rade danju, oni su u sudnici, rade sa sudijom, ovi što rade noću, oni čekaju da se ovi vrate iz sudnice, dobiju zadatke, preko noći pišu spise, podnose sudiji, a ovi se bude, preuzimaju to i nastavljaju svoje. Kao krizni štab. Da, ali rekli ste da je veoma uzbudljivo bilo u sudnici dok kad ste vi prisustvovali, da su vam se advokati unosili u lice, jest. Da je stalno bilo objection, sve kao na filmu, bukvalno. Kao na filmu, bukvalno kao na filmu. To je ona klupa za svedoka koja je onako uzdignuta malo, pa se s nje vidi cela sudnica, a advokat protivnički priđe od ozdo, pa je advokatova glava recimo na visini tu mog trbuha, ali onda on ovako preti od ozdo, ali nije to lako. Pazite, to je advokat kome je engleski maternji jezik, koji fantastično barata jezikom i koji to radi vrlo teatralno, ne bili ostavio utisak na publiku. Ne na publiku ovu u sudnici, nego na porotu. Dakle, to se sve radi teatralno, ne bili se ostavio utisak. Jako mi je drago da sam prošao kroz to, jer danas imam vrlo slične napade kroz tabloide i kroz ljude koji nešto sad teatralno pokušavaju i u medijima i da... Ali sad sam oguglao, tako da znam, teatar je teatar, a istina je istina. Ne, slobodno, završite mi sa. Pa u tom smislu... Tada su me sve te optužbe i na toj klupi za svedoke mnogo bolele. Znate, izgovorene od nekih advokata koji ipak cenite, znate, to su učeni ljudi. A i nekih svedoka drugih, mislite kad neko nešto izgovori da to je istina. U stvari, shvatam sada da uopšte nije bitno šta drugi kažu. Nije bitno šta kažu ni tabloidi, ima moja majka jednu izreku, ja ne znam da li je ona rasprostranjena, ali ona je meni to stalno govorila, da niko nikog ne osramoti dok se sam ne osramoti. Ja ne znam da li je to rasprostranjeno kao izreka, ali ona meni to stalno ponavljala i sad tek vidim koliko je to tačno. Ne može nikakav tabloid da vas osramoti, ako zaista sami sebe ne osramotite. Nisam to tako video u toj sudnici. Jako mi je bilo krivo, jako bolno kada izgovaraju laži ili kad nipodaštavaju nešto. Danas sam već, pazite, prošlo je od te parnice, ona je bila 2012. je bila u sudnici, sad je 21. znači pre skoro 9 godina. Ali dobro, je li to tačno da sada imate snage i spremnosti za novi proces? I želje i volje. Ova druga firma koja drži ostalih 40% takođe koristi vaš patent. Je li to istina da će i to možda... Kako rekoše stari Grci, istina je dokaziva. To još nije dokazano na sudu. Parnica je potegnuta. A pokrenuta? Pokrenuta. I to su sad jako dobri advokati tamo i sad ova druga firma zove se Broadcom, ona ima iskustva Marvela, neće ponoviti Marvelove greške u toku procesa, tako da je šansa za nekom fenomenalno, ne znam, financijskom dobiti skoro nula, neće to biti tih milijardu dolara, sigurno neće biti. Meni kao inženjeru čak nije ni bitno kolika je i da li je financijska, kada bi oni samo potpisali da koriste to. Ja bi se lepo odrekao. Samo recite da koristite i da sad taj izum nije korišćen samo u 60% diskova, već u 100% diskova na planeti i ja sam time zadovoljan. To je divno, nemojte oni da čuju. Kad je već sudski proces, a znaju. Oni to. Vrlo su, pazite, advokati su ljudi koji se bave drugim ljudima. I jako dobro znaju da prepoznaju prirodu čoveka s kojim rade. Tačno znaju da li neko nešto radi za novac, da li mu je stalo
do novca, ili mu je stalo do pravde, ili mu je stalo do promene zakona, ili znate, jasno im je, jasno im je, jer advokati koji rade 30 godina, to je ogromno iskustvo i kod njih dođu svakakvi klijenti. I oni koji nešto hoće da učare, i oni koji hoće neku pravdu da dokažu, ili ne, oni koji hoće nešto, neku anomaliju društvenu da isprave. Svi oni prođu kroz kancelarije advokatske, advokati to znaju da prepoznaju. Jasno je njima o čemu je reč. Dobro, ipak ste se vi na kraju nagodili sa Marvelom i dobili astronomskih 750 miliona dolara, što ste podelili sa... Univerzitet je... Pazite, ja kao student koji je student doktorant, koji je napravio taj izum, ja sam ceo svoj izum, sve, predao univerzitetu. Patent nije moj. Ja sam samo izumitelj, ali patent pripada univerzitetu. Vlasništvo je njihovo, da. Vlasništvo je bilo sve vlasništvo. Znači, univerzitet je tužio, univerzitet je dobio parnicu. Ja sam dobio onaj deo koji je univerzitet mislio da pripada meni. Da vama pripada, da. Mogu je da mi ne da ništa, i to bi sasvim bilo u redu, jer sam se ja unapred odreko svih prava na taj patent, što je okej, jer taj univerzitet je meni pružio, dao stipendiju, dao šansu da se afirmišem kao naučnik, i sve sam to unapred znao. Unapred nisam ni znao da će biti izuma, niti bilo koji student zna, to jest doktorant zna da će biti izuma, i sve je to s mog stanovišta bilo okej, da se unapred odreknem svakog eventualnog izuma. Dobro, ali dobili ste opet neka pristojna sredstva, nije važno koliko. Koliko je to promenilo sada vaš način života? Da li je to, ne znam, uticalo na bilo koji način da sada nešto menjate, osim što ste pokrenuli ove altruističke projekte kao što su vaše fondacije? Da, promenilo je toliko što sam finansijski nezavisan i ne moram da radim, i iskren da budem, prvi godinu dana sam praktično plandovao, malo putovao, malo gledao da vidim svet, da uzmem malo slobodno, ali već nakon godinu dana je počelo da me svrbi. Znači, ništa ne radim, ničim se ne bavim. I po inerciji sam rešio da se vratim na fakultet. I krenuo da pišem prijave za fakultete, da vidim gde će da me prime. Uzgred, već sam i bio profesor na Carnegie Mellonu, dobio sam tu takozvanu počasnu profesuru na Carnegie Mellonu, što je, to se zove adjunct profesura, ovde se to prevodi kao pridružena profesura, ali to je počasna profesura. A sam rekao, ajde vidim da dobijem i sad redovnu, i krenuo da pišem te prijave, da se prijavljujem, i znam, po sebi znam da sam ih traljavo pisao, da nisam sebe posvetio tom pisanju, ali po nekom automatizmu sam pisao, videlo se iz tog teksta da to nije iz srca, kao što sam ranije radio. Noćima sam gledao YouTube kanale, i od noćima sam pratio šta se dešava u Srbiji, šta se dešava u ovoj našoj zemlji, kuda ide, kakve su sve nepravde, kako u ovoj zemlji je sve teže i teže. I javila se u meni želja da tu nešto i uradim. Nije se to iskristalisalo odmah, ali sam sebe uhvatio kako mi prolaze noći, po celu noć predim, gledajući šta se dešava u Srbiji. I ukapiram u jednom trenutku, pa dobro čoveče, zašto ideš na profesuru kad od toga ne moraš da živiš, a strast je ovde. Ne bi toliko vremena trošio na gledanje YouTube kanala da ti to nije u srcu, da te to ne muči. I kad sam to ukapirao, shvatio sam, dobro, ne moram da idem na profesuru. Ostavio sam neko delo iza sebe,
mogu da se posvetim nečemu čemu me srce vodi, zašto to da ne uradim, i trebalo je još godinu, dve da iskristališem kako, šta je to, gde se može altruistički uraditi nešto za opšte dobro, i tako se javila ta ideja da se pomogne obrazovanju. Pre toga sam već oformio fondaciju u Americi, ona je oformljena odmah 2017. Pomogao sam svoj univerzitet, znači jedan deo onog novca koji sam ja dobio od univerziteta za patent vratio sam nazad, ali da se u moje ime i u ime mog profesora napravi nešto na tom univerzitetu, što smo nas dvojica želeli. Znači, neki fond da se radi istraživački rad, ne po onome što radi, kako to kaže država Amerika od koje se dobio grantove, niti kako traži univerzitet, nego kako smo to nas dvojica osmislili da bude održivo. E sad, to je urađeno u Americi i pomislio sam red je nešto da uradim u Srbiji, i trajalo je dve godine da se to iskristališe u glavi kako i šta. Dobro, dakle, pokrenuli ste i taj sajt besplatna biblioteka.com. Javnost se onako podigla, ne znam sada prosto da li možete da procenite hoće li to biti jedan Don Kihotovski pokušaj koji, nažalost, će biti ipak jedna uobrazilja jednog čoveka koji želi da menja svet, ili postoji neka reakcija sa strane školskih radnika koji zapravo drže ključeve u rukama, je li tako? Od kojih zavisi da li će preporučivati ove udžbenike ili vaše besplatne? Vidite, to poređenje sa Don Kihotom ne bih ja to tako poredio. Don Kihot je jurišao na vetrenjače, on je bio protiv nečega abstraktnog. Jer vetrenjače, mislim, koliko on maha, on i mače, stoje tu pa stoje. Ovo nije borba protiv nečega. Ovo je borba za nešto. Za koncept besplatnih udžbenika. Za naša osnovna ljudska prava, po univerzalnoj deklaraciji o ljudskim pravima, član Ujedinjenih nacija to piše, član 26 kaže svako ima pravo na obrazovanje. Obrazovanje na osnovnom nivou treba biti besplatno, i u tom istom članu se kaže da roditelj ima prvenstveno pravo da bira. E sad, kako se to, šta se dešava u Srbiji? Obrazovanje je, naravno, na papiru, po zakonu, besplatno. Udžbenici su skupi. Udžbenici po ovim cenama kakve su sada, i s prosečnim platama kakve su u Srbiji, udžbenici su stravično skupi, pogotovo za ljude koji žive u unutrašnjosti Srbije, gde su plate niže nego u Beogradu i Novom Sadu. Imamo primere porodica sa petoro dece, 150 evra košta udžbenik. Komplet. Petoro dece, to je 750 evra. Čovek kaže, ali to su tri moje plate, tako kaže. Dakle, to je jedan raskorak između onoga koliko nešto košta i kolika je kupovna moć. I to je jedna nepravda. Pogotovo što je to već u tom deklaracijom o ljudskim pravima već uređeno. Mi znamo da su to naša prava. Besplatno obrazovanje. Znamo da roditelj ima pravo, prvenstveno pravo da bira. To nam kaže ta deklaracija. Roditelj danas nema pravo da bira udžbenik. To jest, može da se uključi u izbor udžbenika, ali kao što ste vi rekli, nastavnik bira udžbenik po kome će nastavnik predavati, a roditelj plaća. To nije u redu. To jednostavno, sa kog god stanovišta pogledate, s moralnog, sa ekonomskog,
Dakle, nije u redu. Sa tehnološkog to više nije u redu. Jer postoji tehnologija da se vrlo lako stavi udžbenik na internet i da bude besplatan. On samo stoji na internet. Tu ne mora ni štamparija da radi, ni ljudi da budu zaposleni. Jednostavno, samo stoji. I sad u takvom jednom sistemu, u jednoj državi, zemlji koja nije bogata, nije preterano bogata, mi imamo sistem u kome dodatno svaljujemo taj ekonomski teret na roditelje. A znamo kako demografske naše tokove, da je sve manje dece. Pa im onda još dodatno otežavamo odgajanje. I to treba rešiti. Mi smo, Srbija je jedna od retkih, skoro jedina zemlja, možda Bosna, koja nema besplatne udžbenike u državnom obrazovnom sistemu. Albanija uvodi zakon, Crna Gora uvodi taj zakon, Makedonija već uvela, Hrvatska uvela, Slovenija uvela, to su samo ove države sa kojima smo delili istu istoriju, bar tih 70 godina ili koliko je bilo Jugoslavije. Mađarska ima, Nemačka, Austrija, dakle, gde god se okrenete u Evropi, udžbenici su besplatni. Španija, Portugalija, naravno. Nemoguće je da to samo mi ne možemo da uradimo. Da. Nemoguće je, tu su neke sprege i neke sile koje to nama ne daju. E pa to sam teo za kraj, pošto evo približili smo samom kraju emisije. Vi lepo kažete da je to jedno veoma moćno i bogato tržište od oko 100 miliona evra s kojim se barata. I postavljaju se stvarno neka pitanja, izgleda ste dirnuli onako u neko osinje gnjezdo. Dakle, mi sad govorimo zapravo o tim udžbenicima kao o nekoj robi. Da li je to zaista roba, da li je to neka stvar ili zapravo jedan poligon ili nosač nacionalne samosvesti i zapravo iz koga se kreira budući građanin ove zemlje. I evo to pitanje. Pa imam još jedno pitanje. Naravno da je to, udžbenici su nosač svesti jedne nacije. Udžbenikom usađujete obrazovanje, ali i svest i moral mladom čoveku da ga podignete. I naravno da treba da budu besplatni. E sad, rekli ste osinje gnjezdo i ta cifra od 100 miliona evra godišnje. Nismo to mi birali. Kao nacija, kao narod. Da smo se pitali, ne bismo izabrali ovo. Nametnuto nam je to. Nametnuto nam je od stranih vlada. Pazite, i nemam problem s tim da prozovem i da kažem, to je Nemačka uradila. Te izmene zakona o udžbenicima je Nemačka vlada preko svojih ambasadora, štiteći svoje firme, direktno učestvovala u pisanju zakona. To je sramota za Nemačku. Mislim, moja baka je Nemica, moja baka je 39. godine iz Berlina se preselila u Beograd. Nije ovo borba protiv Nemačke, nije to borba protiv onih nacista, ali Nemačka sa takvom istorijom jednostavno ne bi smela da dozvoli ovako nešto sebi. Pa to je zaverovali ili ne, koliko je meni poznato da oko 80% izdavača zapravo je stranih koji pišu naše udžbenike. 60 do 70 je udeo. Ali i Biggs i ne samo. Biggs je hrvatski, Klet ima 3 izdavača pod sobom, sam Klet, Novi Logos i Freska. Zajedno oni kontrolišu 60 do 70% tržišta udžbenika, vrlo lukrativnog, jer su tako napravili zakone da monopolistički ulaze na to tržište. Dakle, napravili su kartel. To je, kad imate navodno neke konkurente na tržištu, a u stvari nisu konkurenti, nego zajedno deluju, ne bili dizali cene. Za nešto što je obavez, što potrošač, namerno kažem potrošač, jer on kupac je roditelj, a taj kupac nema pravo izbora i da kaže ja to neću, taj proizvod. Pazite, to nema, ne znam primer gde se to dešava, da na taj način narušavate ljudska prava za nešto što je obaveza. To čak ni u farmaceutskoj industriji se ne dešava.
Pazi, niko vam, to se dešava sve isto, slično u farmaceutskoj, farmaceutske firme idu i neke povlastice daju lekarima, ne bili lekari prepisivali baš njihove lekove. Ali vi kao potrošač imate pravo da kažete neću da se lečim. To je vaše pravo ljudsko, pravo da se ne lečite. A u ovoj zemlji morate dete poslati u školu. To je obaveza. Dakle, moralno gledano, etički, ovo je nakaradno šta se dešava u Srbiji. I to je jedina zemlja u Evropi praktično u kojoj se to i dešava. Oko toga, ako to ne uspemo da ispravimo, nećemo ništa uspeti da ispravimo. Jer nemamo, ako ne uspevamo da ispravimo nešto što je tako moralno opravdano kao što je ovo, nemamo šanse na nekim drugim stvarima. Ali da ne govorimo o zagađenju vazduha, o takvim stvarima. I to je naše ljudsko pravo. Da. Na vodu i na vazduh. Osnovno ljudsko pravo da udišemo čist vazduh. Da. Gospodine Kapčiću, evo dozvolite mi za kraj jednu ličnu observaciju. Dakle, evo koliko možemo da izvučemo neki zaključak, vi ste zapravo jedan novi Tesla naš ili Pupin, da ako bi se vaš izum izvukao iz čitave tehnologije savremenih medija i informatike, da bi taj svet stao. Dobro, vi mašete glavom, ne volite to iz skromnosti, ali hoću da kažem jednu drugu stvar. Ne, ovo nije skromnost, nemojte to mešati sa skromnošću. Tesla je jedan. To ljudi ne mogu da shvate šta je Tesla. Mislim, 150 godina kasnije mi imamo njegove patente koje još žive. Dakle, radioaparat, Teslin izum. Neonsko svetlo, Teslin izum. Asinhroni motor, Teslin izum. Oni se koriste dan danas u praktično istoj formi kako je on to napravio. Daljinsko upravljanje. Daljinsko upravljanje, pa dobro, to je radioaparat. Ali sve to... To je Tesla uradio, to ne zna, ja mislim, možda se Tesla može porediti sa Johannom Gutenbergom po značaju svojih patenata. Da. Da. Vidite, Pupin je bio fenomenalan naučnik, Tesla nije bio naučnik. Tesla nije ostavio nijednu formulu, nijednu teoremu iza sebe. Pupin jeste, ali Pupinov izum, prošao mu je vek, traje. Ovom mom, proći će vek trajanja. U jednom trenutku neće više biti magnetskih memorija, preći će se na nešto drugo. Nemojmo to, takva poređenja sa jednim takvim genijalcom, to nije fair prema meni, jer sam to lidski u poređenju sa jednim Teslom. Po Tesli se dan danas nazivaju novi proizvod. Evo ih ovi električki automobili Tesla, malo pa se neka firma nazove Tesla. Pazite, to zaista takav genij se rađa jednom u 100 godina. Da. Hvala vam i na tom, takvom doživljaju i sebe i Tesla i naših naučnika. Ali evo opet moja lična observacija. Kada smo vas videli na dodeli nagrade koje ste primili za izuzetnu ličnost godine, i slušajući vas ovako kako veoma emotivno govorite o nekim stvarima koje vas duboko diraju, na primjer, čuo sam onaj događaj u pekari kada je deka koji nema nikakvih sredstava, vi ste mu tu nešto kupili, ali prosto nije važno to, nego važna vaša reakcija da ste uplakani i izašli odatle. Hvala vam što, eto, kažem, osim uma koji razvijate, razvijate i tekako vaše srce. I to sam rekao i tamo na dodeli, setio sam se jednog našeg pesnika koji je rekao: blago onome ko suza ima, u njega srce umrlo nije. I mislim da samo u toj sinergiji mogu da se rađaju i velika dela, da su i Tesla i Pupin imali isto veliko srce kao i veliki um. Hvala vam i želim vam mnogo uspeha u svim vašim daljim radovima. Hvala i vam. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Prodaje su nova izdanja Agape knjige. Svi moji putevi vode ka Srbiji, delo francuskog humanitarca Arnaud Guyona. Autobiografije Nikole Tesle i Mihajla Pupina u jednoj knjizi. Agape antologija 4, koju čine 12 razgovora po izboru akademika Vladete Jerotića. Kao i Zvezdobrojci, autobiografski zapisi Tesle, Pupina i Milankovića o njihovom odrastanju. www.agape.rs
Rečnik psihologije Žarka Trebješanina sažima stotina i zamenjuje 50 stručnih knjiga iz različitih disciplina psihologije. Ovakav stručni i sveobuhvatni rečnik psihologije sadrži 5000 pojmova. Rečnik psihologije je dragocen i pouzdan vodič svima i laicima i stručnjacima koji dolaze u kontakt sa psihološkom literaturom. Knjiga Agape Antologija Aleksandra Gajšega može se kupiti u svim prodavnicama Srpske pravoslavne crkve, kao i knjižarama Delfi i Vulkan. Povodom 10 godina serijala, 12 izabranih razgovora, Patrijarh Pavle, Jerotić, Tucić, Kusturica, Kovačević, Bećković, Mitropolit Porfirije, Cane, Točak, Genčić, Bilbija, Trebješanin, Toševski, Abramović. Idealan praznični dar. Agape Antologija. U prodaji je knjiga Agape Antologija 2, novih 12 razgovora ovog kultnog serijala. Vladeta Jerotić, Radovan Bigović, Mitropolit Porfirije, Rambo Amadeus, Jovan Ćirilov, Sanja Domazet, Zoran Milivojević, Raša Popov, Timothy John Byford, Svetomir Bojanin, Lazar Trifunović, Dina Čolić, Bojan Jovanović i Dejan Raković. Agape Antologija 2. U prodaji je knjiga Agape Antologija 3, Religija u svetskoj književnosti, autora Aleksandra Gajšeka. U knjizi su objavljeni intervjui iz serijala Agape, u kojima su analizirana dela najznačajnijih autora svetske književnosti, Ep o Gilgamešu, grčke tragedije, Dante, Cervantesov Don Quixote, Shakespeare, Goethe, Gogol, Dostojevski, Tolstoj, Bulgakov, Kafka i Mann. Agape Antologija 3. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.